Predstavnici sindikata tvrde da iz budžeta Republike Srbije ni jedan dinar nije odvojen za zarade zaposlenih, nego je izdvojen iz rezervi Železare. Kažu da je država probila već nekoliko dogovorenih rokova. Ukoliko se do 1. marta ne pronađe rešenje za očuvanje ove kompanije, usledit će protesti. Naše strpljenje je dovedeno do kraja. Dakle, tražimo rešenje, ne pitamo da li ima para ili nema, pare se moraju naći. Ako ima para za ogroman broj agencija, od kojih su samo 4 smanjene, ako ima para za ogromnu državnu administraciju, ako ima para, vi svi dobro znate, 10.000 evra po radnom mestu za strane kompanije, Fiat, Gorenje, to što mi nemamo ništa protiv, ali ako ima za to, mora da ima i za zaposlene u Železari, dakle za 5.200 radnika. Krediti i bankarske garancije bile bi dovoljne za funkcionisanje Železare, Smedereva, ali i cele metalske industrije. Takođe, država treba da bude garant za avansno plaćanje sirovina. Ono što država može takođe da, u čemu možda pomogne Železari Smederevo, jeste da vrati cene struje i gasa na prethodni nivo iz prethodne godine, jer je uvećanje od 60% cena struje u ovoj godini i 18% uvećanje cene gasa za Železaru Smederevo na nivou godine uvećanje od 20 miliona dolara. Vlada ima rezervni plan za očuvanje Železare, kažu u Ministarstvu financija. U toku su pregovori sa partnerima iz Rusije, Ural Vagon Zavodom. Sledeće nedelje biće održan sastanak predstavnika države i Železare.